ja opet, ja ga upalim i kad ga upalim kaže onako, evo ga, prestalo je, a on viče, meni sad krenulo. Na koji je to grad bio u Italiji, mislim da je bilo ono nešto pored mora, pored onog jezera, mora, Lago, kako se zvalo? Lago di Garda. Lago di Garda. I sad tamo skupili se mi na nekoj večeri, tamo vamo svi ti koji se družimo tu, bla bla bla, svaki reli, i zapili se. I ono, nismo se zapili, nego smo se baš napili. I kako se zove, idemo sad spavat, znaš, da legnemo ujutru i ulazimo mi u sobu. I ležemo, ja i Nogato, i ja, meni padne na pamet, dok smo sve ugasili, meni padne na pamet i kucam one kao zvukove, one megaherce, one, kako se ono zove, kao... Ali ima, evo ti baš ovaj... Kako da ga, mogu da ga pustim na telefonu, jel da? Da, da. Da čuju kako se čuje. Znači, ono... Mi legnemo da spavamo, ja uzmem... Ja ljudi, za 2 minuta. Ajde. Slušaj, kao naš ono što pišti, high frequency, je to. Ja uzmem Bela i pustim ga ovako i spavim i sad ono lagano pišti. Ja ga skroz ga smanjuju na 1. Pustim ga, ali ono pišti jedno minut i pol, 2, pa ga pojačam na 2. Pa ga pojačam na 3 i samo čuješ njega. Buraz, meni sve neka muzika kaže ustima, sve mi pišti oko mene, jel ti čuješ? A ja ono bas pustio pišti. Ja rekao, ne brate, rekao, ne čujem ništa, rekao, istripovo si se, šta se, rekao, čuje, brate. Kaže, buraz, meni sve ovako. Ma rekao, tebra, napio si se, vrti ti se soba, lezi, prestaći. Uf, brate, on kako legne, ja uzmem, smanjim. Slušaj, sad ovo, kaže on, i ništa, njega nema. Njega nema, ja kažem posle minute, rekao, buraz, rekao, meni počelo da pišti, a ono smanjeno. A on kaže, ja me jebeš, ja rekao, sve ovako, zzz, e, buraz, tako je imeni bilo, kao, samo se smiri i diši, prestaće ti. Ja opet, ja ga upalim, i kad ga upalim, kaže, rekao, evo ga, prestalo je, a on viče, meni sad krenulo. Brate, slušaj ovo, pola sata sam ja njega vozio, pišti mi, meni je stalo, meni je krenulo, pa nam u nekim momentima obojici pišti, razumiješ, pa kao, i na kraju, toliko sam ga, da on više nije mogao, on je onako pijan, ustao ovako u sred sobe, slušaj ovo, ustao ovako u sred sobe i krenuo ovako po sobi. I kaže, buraz, zidovi svi pište, i ovako prilazi, slušaj brate, i ovako prilazi i uzima telefon i ovako gleda u mene i viče, buraz, šta si ti meni napravio, sjeo je dolje. On nije mogao da se dozove pamet, ja mislim 20 minuta ovako iz bezume stajao. I mi uđemo u klip i gledamo, ja sam njega puštao sam u klip, sat vremena i 5 minuta, gore, dolje. I sad evo kad sam ušao u taj klip, ja minuti 6 mislim. Ja ti, buraz, riječima opisat ne mogu. Koliko sam se ja sjebano osjećao u tom trenutku. Kunem ti se.